jadnik, šta li mu se desilo? Dišite duboko. Još. Doktore, dođite u zalu, hitan slučaj. U redu je. Marija časti za stan. Poslužite se. Eko, ne može to tek tako, koleginice, snovu. A pa, kolega, to je samo za početak. A kad ćemo da vidimo kako ste sredili to vaše gnezdašce? Dobro ste došli u svako doba, samo nemate šta da vidite. Mi još ništa nismo sredili. Imamo samo najneophodnije stvari. Znate, koleginice, grešite. Sve poskupljuje, a novac treba ulagati u prave stvari. Pa znam, ali jedan stan treba da ima sve što čovjeku treba. Udobnost, komfor, a treba da zadovolji i estetske potrebe. E, uređivanje stana, to vam je prava kreacija. Pa, polako, jedno po jedno. E, kad počne, onda nema kraja. Krediti, pozajmice, jurnjava, ima, nema. Svarno što da bude. Ajde, žive. Živjeli. Živjeli. Dobro, šta da kupimo Bobi za useljenje? E, znaš šta, bolje vi meni skupite lovu, da se ne dopliraju pokloni posle. Evo, ja sam ti spremio katalog sa kombinacijama kako se namešta stan. Domus... Dome moje. Ma, kakav katalog? Da dođeš ti kod mene pa da vidiš šta je ambijent. Kako je jedna moja prijateljica uredila stan. Super, sve iz inostranstva. Pa dobro, meni to baš i nije najvažnije. E, vidiš, kolega, to je vrlo važnost, vrlo važnost. Čovek, naročito familijaran, najveći deo svog života provede baš u stanu. Mi ćemo Bobi da napravimo nacrte, zašto smo projektanti. Tako je, dobro. Onda vrati to. Hoću. Domus. E pa, deco, neka vam je srećan novi stan. Nek je srećno i veričetno. Živjeli! Živjeli! Svaka soba treba da bude u različitom stilu, a da se izbegne monotonija. Iverica ne dolazi ovdje, samo puno drvo. Da.
Čista hrastovina i to samo čvornovata. E, ove sobe sada treba namjestiti u pravom stilu. Recimo, u baroku ili stilu Luja 14. Ej, begaj bre, prijatelju, pa da bude kao u Narodnom muzeju. Ja ću vama, deco, da poklonim onu moju veliku komodu iz Novog Sada, original Biedermajer, to se sad ceni. Ma nemojte kasti. Ma kakav Luj 14, kakav Biedermider? To su bre propale dinastije. Treba nešto da se namesti u prirodnom stilu. Nikad nisam čula za taj stil. Nijava. Pa recimo, lovački stil, kad uđeš u kuću, još pragati krče creva ide voda na usta. Ovo je kakav lovački stil, pa ti prijatelje nemaš pojma. Ja nemam pojma. Pa ni ovo kafana. Ja nemam pojma, pa ja sam bre prošao pola Evrope. Da bome, i tri sela više. Meni uopšte nije jasno zašto se vi oko toga toliko uzbuđujete. Uređenje stana će biti Bobina i moja stvar. Kako to vaša stvar? Tako lepo, od svega toga što ste vi napričali nama ništa ljudi nije potrebno. Ne, stvarno, hoćemo nešto sasvim jednostavno. Hoću da imam što više prostora. Ko na aerodromu, a? Yeah. Pa nije to, Čale, nego neću da robujem stvarima, razumeš? Svi tako misle u početku. Pa ne možete vi, deco, mimo sveta. Ma koji svet? Moja kućica, moja slobodica. Bobo, koliko ja znam, ovaj stvar nije dobila Marija. A? Tata, kako to ima veze? Ima veze. Idi, beži bre, prijatelju, da nije dobila Marija, dobio bi Boba. Oni su danas jedno te isto. Jeste, prijatelju, dobio bi, samo ne znam kad. To nema smisla, tato ćeš li ti celog života tako zbocati. Ajde, ajde. Mišu, smiri se, nije ovo futbolsko igralište. Ajde, tamo. Pa je iskomuniciran, ljubi ga, deda. A, jesam ovo lepo rekao? A, prefektno. Boga mi, ovde ima dosta posla da se sve to sredi. Ma ništa se ne brini, prijavuko. Ja to ima da skarabuđim dok rekneš seks. Valjda keks. Dobro, bre, prijateljem, osi tolika picajza. Ja sam bre vele majstor. Znam toliko zanata koliko imam prstiju na rukama. Vi stvarno imate zlatne ruke. To ne može bez mene. Važno. Primam te, al za šegrt. Mene za šegrt? Pa žile, ja imam fakultet, bre. A šta bi ti teo, da budeš direktor? E, nema burazeru, ovde ima se rabi. Pogledaj ove zidove. Ovo sve treba ponovo da se pregletuje, a onda da se okreći. Te sve slavine treba se zamene, ovaj prozor da se pomeri, tako da bude fotogenično za oko. Što se akustike tiče i nije loše. Žena je varljiva, manje ili jače, bilo kad plače ili se smeje. Bravo! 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 Mi, prijatelju, ne samo da imate zlatne ruke, nego i zlatan glas. Jeste kao pokvaren kontrabas. I bre, prijo, ja pevam kogod su najervis pritisni. Nego, dajte mi te ključeve. Dok ste vi sutra na poslu, nas dvojice će to sve da skrabuđim. Već. Šta je vam? Pa vi već rušite, bušite kod da se Marija i ja ništa ne pitam. Ne možete vas dvoje, pored tolikih obaveza, da mislite o tome. Da bome, to će bata i prijatelj Žika i onako ne znaju šta će od osad. Neće ni bata ni tata. Nema nikakve adaptacije, nema nikakvih stilova i gotovo. I ako treba nešto, ja ću da uradim. Ti! I ostavite nas na miru. Zete, znači mi vama smetamo, jeli? E pa kad je tako, mi odosmo prijatelju i više neće se vrćemo. Šta vam je? Pa što ste svi na kraj srca? Odmah se nešto ljutite. Prave se važni, deco, sve će to biti u redu. Doviđenja. Ćao, čujemo se. Zdravo svima. Bobo. Ja. Umorio se od uzbuđenja. A mi najzad sami u rođenoj kući. I ništa nam više ne treba. Thank you.
E, prijatelju, sad ću ja tebe da pojedem. Pazi, malo sam žilav. Sad ću ja tebe da prešišam iz mesta. Pa sad ovo. 1, 2, 3. Stani malo i mi konja za trku imamo. E, sad ću da to derem ko ja. Me, me. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E, prijatelju, nije tu. Kako nije tu? Tako lepo nije tu, nego ovde. Negi, begaj, misliš da sam ja čorav? E, baš je ovde. Živorade, Žiko, nemoj da kradeš. Ko krade? Ti kradeš. Ja kradem. Ti kradeš. I neću više da igram s tobom. E, rećeš? Neću. Ej, i ne moraš. Tiše malo. Ne može dete da uči od vas. Ne ljuti se, prijatelju, bolji sam od tebe. Jeste, bolji si, kad podvaljuješ. Dobro, to nije razlog da ne popijemo po jednu koliko da smiri živci. Jeste. Cipa. Ajde, živej. Živej. E, vidiš, prijatelju, kad čovek ode u penziju, prosto ne zna šta da radi sa sobom. Boba i Marija na svoju stranu, Miša ide u školu, svako gleda svoja posla. A lepo smo mogli da sredimo taj stan, da se malo razdrbamo. Pa kad nema šta da radiš, zašto mi makar ne radiš zadatke? Zadatke mora da rešavaš samostalno, ja sam svoju školu odavno završio. Pa kako da radim sam kad su zadaci teški? Nisu teški. Zadaci su prilagođeni tvom uzrastu. Hajde, daj da vidim šta tu nije jasno. E, slušaj ovo. Za 8 kilograma jabuka, 9 kilograma krompira, plaćeno je 49 novih dinara. Izračunaj koliko košta kilogram krompira, a koliko kilogram jabuka, ako je kilogram jabuka 5 puta skuplji od kilograma krompira. Ha, pa to je bar lako. Ma jedi, begaj bre. Daj svesku. Mišo, prvo treba postaviti jednačinu. Dakle, ovako. Jeli, a mi ne čekamo Mišu, a? Ne, dete, danas kod babi i dede. Aha. Evo ga i ladno pivo. U, baš te volim. Ih, znam ja šta moja kuca voli. Znaš, babo, ja ipak mislim da mi preterujemo oko tog uređenja stana. Ovi moji iz posla hoće dođe da me posete, a pravo ti kažem, nezgodno mi da ih pozovem. Misliće da smo malo udareni. A jest. Ja mislim da mnoge stvari nedostaju. Moramo nešto da uradimo. Samo čovjek ni sam ne zna odakle da počne. Naš odakle? Od početka. Mm. Samo ne brini, donao sam neke prospekte i katalogi iz biroa. Mhm, fino. Znaš šta ima? Sve na nivou, što kaže tata Žika. Ajde. Kaži gleda. Devet. Devet, jedan. U majku, nije tako. Bože, moj Bože, baš muče ovu decu. Pa kad Mila ne može da reši iz cuga, pa kako će onda Miš? Kad sam ja učio školu, za matematiku mi je bilo potrebno samo šaka pasulja. I sve se rešavalo na zrnca, prosto ko pasulju. Pa zato si tako obrazovan. Pa jeste, ti si završio sve te visoke škole. Znaš kad ćeš ti da rešiš taj njegov zadatak? Kad ja dobijem nagradu. Koju nagradu? Noblesovu. Ej, vidi ovo, sviđa mi se. Ne, ne, ne. Viš, ovo je mnogo bolje sa svetljima sa strane. Ma šta će ti ta svetla sa strane, to ništa ne valja, nije ni praktično. Ova kombinacija je najbolja. No, nema to veze, Marija, namestit ćemo ovako. Ma, ajde, šta pričaš, najbolja je ova kombinacija, u ostalo ne mora uvek sve da bude po tvom. Ja ću moju sobu da namestim ovako. E, pa ti tvoju sobu namesti kako ti hoćeš, ja ću moju sobu da namestim po svom ukusu, pa ćemo videti ko je u pravu. Čekaj bre, ženska glavo, odakle nama pare za sve to? U pravu si. Svađamo se bez razloga. A za mogu ćemo se nekako snaći. Mislim, pomoći će nam moji tata i mama. A moj tata Žika neće, a? Odlično, nek pomogne i onu, toliko bolje. Tata Žika može sve ove majstorske radove da nam obavi, a to nije mala stvar. Znači, počinjemo iz početka.
iz početka. Otišao sam na probi. Joj, Žiko, idi begaj. Narasla je proja, mi šuro kolena, jer istina mi šu do kolena, mi šu do kolena, žabi do ramena, jer istina, žabi do ramena. Vi, komšija, molim vas. Ja? Vi, nemojte toliko duboko, oslobodite malo glas. Udavi mi ovaj duvan. Pazite. Mi. Idemo. 3, 4. Mi šu do kolena, žabi do ramena. Nije istina. Žabi do ramena. Molim vas, šta li tražite ovdje? Oprostite, molim vas, nisam mogao da se uzdržim. Tražim vašeg solistu, a mog prijatelja Žiku. Pa ne mogu sad, prijatelju, vidiš da sam u aranžmanu. A, ne, samo vidite, slobodno, ajde. Pa da, i onako mi je grlo nešto zaribalo. Izvolite, maestro. Zahvaljujem. Doviđenja. Je li ti ne prijavljuješ da si postao solista, a? Teo sam da vas iznenadim, da vam pošaljem pozivnicu u dom sindikata za koncert. A, ti ćeš pevanjem daleko da doguraš. Idi, begaj. Je li, otkud ti ovdje? Izmenila se situacija. Šta je, stigla kafa ili pojeftinilo meso? To ćeš malo da pričekaš. Nego Boba i Marija nas angažuju za adaptaciju i nameštanje stana. Došlo im iz dupeta ulovo. Jeli, kad počinjemo posao? Kad velemajstor kaže. Dobro, ajmo po materijal. Polju, narasla je troja, mišu do kolena, zabi do ramena. Žiko, dokle ću ja ovo da držim? Dok ne naučiš zanat. To mi je neki zanat. Ko da ja ne bi umel da mackam taj plafon. Ti? Ja. E, pa ajde mi. Ajde, ajde. Ajde. Jeli bre, se ovdje ostavlja kofa? Pa to ti je za ovo. Daj sad, sad će. Hajde, molim. Diži to kofa. Opa! Gledaj. Aj sad. Ajde. Narasla je proja. Žabi do ramena. Mišu do kolena. Žabi do ramena. Ja na stina. Ja, prijatelju, vrati mene u probitan položaj bok. Ja, pa tako da sam dobro. Jo, šta ovo ti, prijatelju? A? Pa ti kažeš da znaš šta je za nas. Jo, Bog. Alo? A, to ste vi, Prio. Kako napreduje posao? Odlično, Prio. Baš sad imamo pauzu. A šta radi Milan? Eto ga, baš sad vadi jaja u lobabovu. Dobro, nek vam je prijatno. Samo nemojte da se napijete. Ne brini, Prio, nećemo. Tvrdoglav kao i uvijek. To što hoćeš da uzmeš, vidiš da ništa ne valja. Pusti me da ja uzimam stvari, bolje se razumem. Marija, ja sam uzeo kredit i ja ću da kupim ono što sam naumio. Dobro, ja ću da od mog kredita uzmem ono što ja hoću, da stan bar na nešto liči. Da liči na bolnicu. Jest.
Milane! Ne može da uđe! Ne čujem! Ne može da uđe! Šta ne može da uđe, Frio? Pa preterano je veliki! Pa dobro, šta rade ti momci? Zašto ih plaćamo? Gurali su pa su otišli! Prijatelju, ajmo da vidimo šta je to gore. Drži ovo! Se mogu da izdržim. Kako ja mogu? Pa tebi je lako, ti ideš napred, a ja unatrag. Pređi ti na ovu stranu, pa guvati gde ti je zgodno. Dobro. Hajde, prođi gore. Hajde, sad. Hajde, ide. Hajde. Polako. Hajde. Hajde, sad. Kako ti je to, prijatelju, kad prave ovolike zgrade, a male liftove? Šta to, Prio, ne možda uđe? Pa vidite koliki je. I ti kažeš da si uzo meru u milimetar. O, majko, ja sam merio visinu sobe, a nisam imao vidu vrata. Pa dobro, kako sad misliš da ti ovo uđe matematičaru? Ma kakav matematičar, juče je dobio keca. Žiko, moramo da nađemo neko rešenje. Ej, ajde da probamo po prečke. Ajde. Pa vidiš da ne može, malo je pred sobom. Pa šta da radimo sad, da rušimo zid? Pa zar za ovo malo da rušimo zid? E, to što malo fali, to devojci sreću kvari. Prijatelju, donesite steru i čekić. A, to ne dolazi ovdje. Pa ovako lepiš kupoce normalno. Pa nema druge, donesi ladbe. Ma šta se sad buniš kad si kriv za ovo? Sad ću ja ovo sve sam da oblikujem lepo, a vi idite dole po resto po nameštaju. Ne, živim. Budi nežan. Ovo, čekić. Sredili? Jes. I to uparam parčar, vele majstore. Ja ga samo jedan buk čupnem čekićem, on se raspade načisto. Ali ništa se ne brinite, sve ću ja to ponovo da vratim kako je bilo. E onda požurite da sredimo dok deca ne stigli. Momci, evo tu, nosite na treći sprat. Sve, prijatelji. U Urbanu. Pa šta radiš tu? Montiram regal, a ti pazi kako ulaziš. Slušaj, ostavi to Jeleni i Prio Luki. Ajde mi pomoliš nešto. Ajde. Sjelime, šta radiš ti ovde? Unosi stvari. Kakve stvari? Namešte, ovo stan broj 10. Jeste. Ali naše su stvari već stigle. Zašto vi te stvari ne unosite? Ovaj gospodin kaže da je greška. Da su stvari već stigle. Kakva greška?
Dobro, ljudi, pa šta vi to radite? Pa nameštamo. Teli smo da ti iznenadimo. Da vidiš kako smo ti lepe stvari kupili. Vidi. Ajmo mi, prijatelju, da završimo naš posao. Pa čekaj malo da spusti kosti. Zašto me niste pitali, znate da sam uzela kredit? Dobro, nekako ćemo da smestimo i te tvoje stvari. Gde da ih smestim? Uzela sam za sve tri sobe. Ima da bude ko u magaci. Ajmo, majstore. Ej, stiže nameštaj. E, na zdravlje. Svakako zadovoljni rezultatom 1-1, to se ne bi moglo reći za nogometaša Olimpije, koji nastoje doći u Sarajevu, Sarajevo, Priština 5-0. Izvolite, Ljubljana. Dakle, igra sada na sredini terena. Ljubljančini ulažu mnogo napora, ne bili sada u finišu utakmice došli do željenog rezultata, no obrana Riječana djeluje čvrsto, mirno i sigurno. I evo upravo u ovim trenucima Krstić je primio loptu negdje na 16 tercu, izbacio prema sredini polja i slijedi protuakcija Riječana. Dakle, 27-28 minuta u Ljubljani pred oko 3000 klasa, obučane 1-1. Mostar, Velež, Radnički. Ono staro, dragi slušajci, pravi vatromet. Mišo, šta radiš? Mogao si da razbiješ lampu, znaš li ti koliko to košta? Pa moram negdje da se igram. Ulica je za igranje, ne stan. Šta je to bilo? Ti da si neki otac, odveo bi ga u park da se igra, a ne ovde. Upropasti mi sve stvari. A ja od tih tvojih stvari ne mogu da dišem. Gledaj, sve sama snoboštine kičeraj. A ti imaš mnogo ukusa. To si nasledio od malena, od tvog tata Žike. Evo, to je tvoj stil, kao u Zološkom vrtu. Ovde dovedi ženku muflona, a ne mene. Ne mogu da spavam od tog užasa. Jeste, ovo sam namerno stavio samo da ti što manje ulaziš tamo. Zašto si to razbio? Govori zašto! Nisam kriv. To je moj na sred sobe. Dobro, zašto sad biješ deca? Zato što mi razbio moju kristalnu činiju. A šta će ta činija ovde? Šta te se tiče, tako sam htela i gotovo. Ja ne mogu da mrdnem. Ko te tero da vučeš one teške stvari? Hteo si da uštediš, eto ti sad. Popi ovo što ti je dala Marija. Lako je vama da je vas ovako ukočilo. Ako ti to ne pomogne, Marija je rekla primaćeš injekcije. Ne, ne, ne injekcije. Poslaće ti fizioterapeuta. Neka šalje koga hoće, samo neću injekcije. Jeste obavestili moga prijatelja Žiku? Pa ti bez njega ne možeš ni u krevet. Ja... Alo? Prijo, ja sam. Šta je? Ukočio se. Gde? U leđa. Ini, begaj. Šteta što se nije ukočio tamo gde treba. Evo, prijo, dolazim odmah. Evo me odmah. Miša je vrlo talentovan. Sve što mu zadam, on savlada bez greške. Na tatu. Danas sam mu zadala dve vežbe, jer sledeći čas nećemo imati. Zašto? Pa nisam u Beogradu. Au, bit će teško bez vas. Mislite Miš? Ne, Mišinom tati. Oh, nemojte preterivati. Ne, ne, ne preterujem. Ja svaki Mišin čas očekujem s velikim uzbuđenjem. Nastavnice, ako ne stignem da uradim ove vežbe... Stići ćeš. Ti si vredan, dečko. Mogu li da vas pozovem telefonom? Ali zašto? Makar da vam čujem glas. Ne razumem šta želite. Vi imate lep stan, lepe stvari, lepu ženu. Avanturu. Ne. Malo topline. Ali zašto to baš meni pričate? To osjećam u vašim očima. Sigurni ste? Da. U vašim očima nešto gori. Da vas pozovem?
Probajte. Doviđenja. Doviđenja. Čale. Hm? Šta to gori u očima gospođice Violete? Ma, gubi se u svoju sobu. Ja mislim da je to sve od onog ormana kad smo ga unosili u stepenice. Tako me žignulo. Ma od kakvog ormana? To je bilo pre 10 dana. Sad me sustiglo. Jao. Njemu kad nešto fali, to je propast sveta. Jao. Je li, prijatelju, da ti nisi preterao nekim drugim stvarima? He, moj prijatelju, zar se to još radi? Što ste bezobrazni. Šta ti je tu? Sad će da vidiš. Ha? Evo, prijatelju, donosam ti nešto da se raspolosi. Joj, daj da vidim. Gdje je što? Jo, nije tato. Kakva mačketina. Lako, lako, nije to ništa. Gledaj ovo. Poraši mi pritisak. Nije to ništa sad. Skoči će mi pritisak. Vidi koliko je brada. Ko tvoja. Bate, treba još nešto. Šta vam je to? Ništa, neke političke stvari. Šta je bilo? Bata i Rika vode neku politiku, pa to je da se raspametiš. Joj! Dobar dan. Dobar dan. Jel tu bolesnik? Tu je. Imam nalog, ja sam fizioterapeut. A, izvolite. Hvala. Milana je stigla fizioterapeutkinja. Ja. E, baš mi je milo, em drago. A gde vas boli? Pa mene u stvari boli, evo... Ja sam bolesna sestro. Mene boli. E, on je sestro zanemoćao. A ja sam zdrav. Pokon. Ma nemojte. Prva liga, verujte mi. Mene boli. Mene boli. Ništa, ništa. Sad ćemo mi to sve da izlečimo. Sestro, hoćete li prvo kaficu? Može, malo kasnije. Jel možete vi sami da se skinete ili da vam ja pomognem? A, molim vas da mi pomognete. Prijatelju Žiko, idemo da ne smetamo. A ne, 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 nikako neću svog prijatelja da ostavim nas samo. Samo vi idite. Samo idite. Pa... No, nisu ti je reći. Ju, šta vam je to? A, zabavna literatura. Prijo, ova terapeutkinja bi ga digla iz mrtvih. Koga? Pa, mislim, Milana. Idem ja da vidim da mu se nešto ne desi. Je li vam bolje? Aha. Samo tako, samo tako. Samo tako, samo tako, sestro. Evo, kafa je gotova. Bato, je li ti bolje? Mnogo bolje. Jo, sestro, vi tu tako vešto radite. Pa to mi je struka. A koliko ćete vi dana mog prijatelja... Mislim da... Sve dok se potpuno ne ispravi. Ako biste mogli da dođete podne, onda neće biti nikog.
neće nam niko smetati. A ne, ne, ja ću obavezno da dođem. A ne, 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 treba ti da dođeš. Imaš ti tvoji poslova. Treniraj pevanje. On bi ujutru u 8, može? Može. Joj, ujutru. Doviđenja. Doviđenja, sestra. Doviđenja, blagodari. Prijatelj, to nije lepo. Ja hoću da ti pomognem, a ti se buniš. Znam ja zašto ti hoćeš da dođeš. Ma nisam ja vidio... Je li, sine, je li to bilo kad je mama bila na dežurstvu? Zanimljivo. Miša stalno ima časove violine kad sam ja dežurna. A šta ti hoćeš time da kažeš? Ja ništa. Možda bi ti imao nešto da kažeš. Nemam ja šta da kažem. Ti već davno nemaš sluha za mene. Pa što se ljutite? Tata je poljubio tetka Violeta samo u ruku. Pa strepilo me, prijatelju, da ne može da bude gore. I steglo me načisto. Pa jeba sam se dovuko do telefona. Ma šta kažeš? Pa to je ozbiljno, Boga. Ej, doniću ti one časopise što si mi dao, pa se leči. Ne, moj prijatelju, molim te, imam ja to na kilo. Nego, zamolim Mariju da mi pošalja onu žensku, da me ona malo isterapeutira. Aha, a misliš da bi ti to pomoglo? Pa i tebi je to, brate, slatki, pomoglo. Dobro, a kad bi bilo najzgodnije da dođe? Pa što pre, to bolje. Dogovoreno, prijatelju, sve ću ja lepo da ti organizujem. Imao sam strašnog pekla, bio je pravi đavo. Na kiši i na vetru, uvek je stajao pravo. Uvek je stajao pravo. Diže se strašna graja u našoj kući. Bilo je dobrih jaja, imao se strašno pekla. Ale, tačno. Ja vidite moment. Izvoli, sestro slatka. Žika Pavlović. Kako suzne? Ja sam fizioterapeut. Ma, ja nisam Žika Pavlović. Ali ja imam nalog. Ama, to je greška, be, povrati me. To je neka greška. Čim je bilo neke šanse. Joj! Čuti me! Joj! Šika! Šika, šta ti to radila? Sa muškarci, ti načisto propala! Pomagaj, sestra slatka! Šta je to njemu radila? Šta mu radila? Ja njega masirala. Toliko za danas, sutra u isto vreme. Nemo pobrati neko, Boga te molim. Sad mi je sve u redu. Kako vi kažete, gospođo, doviđenja. Jeli, otkud ti je ovdje? Gde ti sekla vene? Gde sekla vene? Zašto htela obesiti u krivo drvo? Šta obesiti? Jadni moj Šika, jadni. Ti htela umreti za mene. Pa zašto nisi javila, ja bi prvi avion i došla. Ko je bre htela da umre? Je, Šika, Šika. Ja znam da ti tvrdoglava, da ništa ne popustiti. I ništa ne priznati. A meni Helmilan sve kazala. Kazala da ti htela ubiti svoj život 3 puta. A to ti Helmilan kazala? Jeste, na međunarodni telefon. Mamicu mu ja reću. Jo, nemoj ljutiti, Šika, nemoj. On tebi želi ti sve, ser gud. Mi sad lepo udati, pa lepo šipeti. Ja tebe čuvati ko mali beba, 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 joj. Pa zar vi delite ljude na oženjene i neoženjene? Znači, mi oženjeni smo neka niža rasa. Ne, ne pravim ja tu razlike. U principu. A da, princip je isti, u pitanju su samo nijanse. Pa ne bih rekla da su to samo nijanse. Ja sam imala rđavo iskustvo.
Znate, uvek su mogućne neprijatnosti. Oženjeni muškarci to gledaju kao avanturu, zabavu. Ja ne bih htela da sam u takvoj situaciji. Dozvolite mi da vas razuverim. Vidjet ćete, vi ste za mene sasvim nešto drugo. Ja stalno mislim na vas. A ovaj susret sam očekivao sa velikim uzbuđenjem. Nadam se da i vi niste ravnodušni prema meni. O, koga to vidimo? Dobar dan, kako dobar ste? Dan. Dobar dan. E, kako su Marija i Miša? Pa evo, baš sad pričamo o Mišinom muzičkom obrazovanju, znate, uvijek ima nekih problema. Probleme treba rešavati brzo i na vreme, efikasno. Gvođe se kuje dok je vruće. Dok je vruće. E pa izvinite, ako smo vas uznemirili, pozdravite Mariju i Mišu. Hoću, hvala. Doviđenja. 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 Jeli, kako ti se sviđa fizioterapeutska kura, prijatelju, a? Toliko si mi učinio da to ne mogu da ti zaboravim dok sam živ. Mnogo ti hvala. Pa nema na čemu. Pa ko će kome ako neće svoj svoje? Samo se ti meni obrati ako ti nešto treba. A tek za Elzu što si mi je ponovo natovario na vrat, ima posebno da ti se zahvalim. Šta kako Elza? A ti si Roma, pojma nemaš. A, stigla Elza. E pa, čestitam prijatelju, čestitam. Samo šta ti fali, šta ti fali, nisi sam. Dobra žena, dobra domaćica, pa. E pa kad je toliko dobra što je ne vodiš kući. S kim ti pričala, Šika? Sa Hermilan. Upravo mu duboko zahvaljujem što mi te je ponovo doveo. Ja, pozdravi Hermilan. Evo, Elza ti šalje puno poljubaca. Jeste. A kako si ti inače, prijatelju? Kao petao. Zdrav i prav. Idi, bege. Ako je tako, imam ja nešto za tebe. Ženske, bre. Ma strpi se do sutra šta si navalio. Sastanak kod Zlatog Burenceta u isto vreme. Važi? Dogovoreno. Ćao. Zdravo, prijatelju. Čuti i gledaj. O, kakav stas, po kontrabas. Nije to ništa, ja imam bolje. Ma kako bolje, zar ima bolje? Ima. A gde ima? Pa preko oglasa. Jo, našo ti mene. Otvorim novosti, izaberem oglas koji mi odgovara, obrnem broj telefona ili odnesem ceduljicu sa šifru. I stvar je gotova. Pa jel dođu? Komu je nago ovaj lepak? Je li, prijatelju, a ti me zeznu Selzu, a? Ma, vidjet ćeš, bit će ti bolje. Ma kako, bre, bolje, sutra imam sastanak s jednom zgodnom ženskom, ja moram budem Selzom. A koja je to ženska? Pa, otkud znam, nisam je vidio. Pa kako si je našao? Pa, sam ti rekao preko oglasa. Kakve su, reci mi... Niti, begaj, da biraš. Znaš, ja volim malo punije. Evo, gledaj. Crnka, 33 godine, raspuštenica, vitka u struku. I to je neka gološijanka. E pa i sad ovo. Plavuša duge kose, privlačne, pozamašne spoljašnosti. Ovo je neka potočara. Čitaj dalje, čitaj. E, vidi sad ovo. Ovo je ko stvoreno za tebe. Usamljena intelektualka, vrlo lepa i očuvana. Želi da upozna usamljenog intelektualca. Voli muškarce s bradicom. Šifra bez obaveze, diskrecija zagarantovana. Ovo ti je, bre, prijatelju, životna šansa. Dobro, a kako da je nađem? Prosto napišemo ponudu, odredimo znak raspoznavanja, recimo...
Recimo, crveni karanfil. I ugovorimo vreme i mesto. Onda ja odnesem lično ponudu na oglasno i čim se ona javi, ja te obavestim i tup. Prijatelju, pa ti si pravi drugar. Šta bi ja bez tebe živio? Dete, bokalče i sifon. Sicos macos. Jeste li vi bez obaveze? Da, jestem, a što pitate? Pa takav je dogovor, bez obaveze. Kakav dogovor? Šifra, bez obaveze. Ma idi bre, maturi, u pizdu materi. Molim? Jao, ala ste prosti. Izvolite, molim, izvolite, nova sorta. Delimo uzorke besplatno. Izvolite, molim, izvolite, gospođo. Izvolite, besplatno uzorke, nova sorta. Izvolite, izvolite, gospođo, izvolite. Nova sorta, delimo uzorke besplatno samo za dame. Izvolite, molim vas, nova sorta. To. Prijatelju, šta bi gore? Misliš da si duhovit? E, to ti je za Elzu i za onog fizioterapeuta. Sad smo kvit. Hajdemo, ponesi tu kutiju. Ja vam se puno zahvaljujem na dosadašnjem trudu. Znate, Mišu smo upisali u redovnu muzičku školu, tako da više nema potrebe da dolazite. Ako nešto nije bilo u redu... Ne, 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 sve je bilo u redu. Ali obaveze koje imamo prema vama regulisat će moj suprug. Doviđenja. Ajde, bre, šta se plašiš? Daj to Elzi. Slatki moj Šika, toliki kuramcili, sve za tvoj Elsa. Jo, a šta to treba značiti? Ko mi je preostalo? On to vas prositi, moliti vaše ruke. Vi budete frau Pavlović. Pa, prijatelju, nismo se tako dogovorili. Znate, Elza, on se stidi. A meni je usput pričao da jedva čeka da vas zaprosi. Da ga nisam sprečio, kupio bi vam celu cvećarsku radnju. Slatka Šika. Ja znam da ti mene voli. Ti moj pravi muško puš. Mi moramo udati odmah. E, pa ne može baš odmah. Pa zašto? Pa zato što treba ljudski se pripremi svadba. To ne bi ti nikakav problem. Ja spremiti moji specijaliteti. Pa jes, da se svatovi najedu zeleniša kogoveda. Da bi se održala svadba, treba puno mesa. A da bi se nabavilo puno mesa, prijatelj i ja moram idem u lov. U kakav lov? E, diplomatski. Jes, pa da ubijem nekog ambasadora. Ništa se ti ne brini, sve sam ja to obezbedio. A šta si ti lov za svatba? Ha? Pa, da ulovimo divljač. Ima da priredimo gozbu sve osame divlje zverke. Ubeđivanje nije potrebno, Bobo. Ja sam se pre neki dan, kad sam bila sa vašom suprugom, osjećala vrlo ružno i to je za mene dovoljno. Još uvek me grize savest. A ne znam zbog čega, ništa se nije dogodilo. Da, ali moglo je da se dogodi i to je ono što mi ne odgovara. Mislim da je bolje da ostanemo samo prijatelji. Živjeli! Ja bi još malo ovoga. Stvarno je izvrsno. Samo izvolite, poslužite se. Hvala. Mama,
A zašto partizani nisu smjeli da beru šljive iz voćnjaka? To je mamin budući violinista. Oho, bravo. Mišo, sine, idi u svoju sobu, nemoj smetati kad stari pričaju. Ponekad je teško za naše djece objasniti neke stvari iz naše prošlosti. Jo, baš bi bilo lepo da se ovako češće okupljamo. Da, kad se stanovi ne dodeljuju tako često. To može biti i neki drugi povod, a ne stan. Upravo ste, koleginice. Evo, već godinama radimo zajedno, a ja tek sad vidim da ste vi jako zgodni. Pa to je vaša greška, kolega. Ja sam sad u najboljim godinama. U ludim godinama. Sa medicinske tačke gledišta, najbolje doba kod žene za ljubav je oko 40. godine. Znači, kod nas je došlo doba da se ljubav proba. Ali oprezno, oprezno. Ljubi, ljubi, ali glavu ne gubi. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je moj suprug. Drago nam je, pridružite nam se. A, moj muž je uvek umoran kad dođe s posla. Izvolite, poslužite se. Hvala. Kolega, kad putujete na specijalizaciju? A, nema više specijalizacije. Sve specijalizacije završili smo pre stabilizacije. Za pivo. Šta će ti u mojoj sobi? Čitam strip. Tata, jel su bolji kauboji ili indijanci? Pusti me, leba, ti viš da sam nervozan. Ali tata, s kim ću ja da razgovaram u ovoj kući? Idi razgovaraj s mamom. Ali mama je stalno zauzeta. E pa i ja sam zauzet. Idi u svoju sobu. Jeli, šta jade večera? Ne znam, snađi se. Znači, za svoje društvo si mogla da spremaš, a za mene nema, a? Za tebe neću, nisam ja tvoja sluškinja. Znači, ja onda da idem na neko drugo mesto da jedem. Možeš u Beogradu kafana koliko god hoćeš. Ili nađi neku Violetu, pa nek ti ona gudi po želji. Violetu, kažeš? Jeste, Violetu. Kako si onda mogla Violetine časove da otkažeš bez mog znanja? A šta, neću valjda dozvolim da u mom stanu vodite ljubav? Ovo je tvoj stan. Jeste, moj. Slušaj, Marija, onda sam ja ovde suvišan. Ti imaš svoje društvo, svoj krug prijatelja. I ne samo da si zaboravila mene, nego si zapostavila i dete. A šta si ti kao otac uradio za njega? Kad si ga zadnji put izveo u šetnju? Kad si s njim uradio zadatke? Juriš njegove nastavnice, fuj! Ti si glupavo ljubomorna. Ja na tebe? Odvratan si mi. Da, da, da. Napad je najbolja odbrana. I ti misliš da ja nisam video kako flertuješ s onim tvojim kolegom? I ta sve češća tvoja noćna dežurstva. Ma nemoj mi reći. Ma slušaj, ja to više neću da trpim. Ako nećeš da trpiš, vrata su ti otvorena. Ja radim ozbiljan posao. Lečim ljude. Ne hvatam zjala kao ti po ceo dan. Udvaraš se Violeti pred detetom. Ti mene podcenjuješ. Bićeš isti kao tvoj ludi otac, švaler. Šta kažeš? To što si čuo. Ako to još jedan put budeš rekla, zadavit ću te. Šta se dereš? Misliš li ti na ono dete? Moje stare mizerije iz Gozde. Za malo sreće, možemo reći do vitanja. Lepo, lepo, hvala lepo. Tako moć, tako moć. Je, mali. Hodi. Koji ti ono beš? Ja sam Žikin unuk. A, Žikin ortak. Kako se to odmah nisam setio. Pa da bome da ovo. A kud si ti pošao ovako kasno? Pa ne znam. Mama i tata su negdje izašli. A nema ključ od stana. Ja, ja, ja. Da. Sedimo, sedimo, sedimo. Odmoj. Nemaš ključa. Meni tu nešto nije jasno. Ma treba da sačekam mamu i tatu. Evo baš ovde. Kako baš ovde kad ne znaš gde su? Ma nema veze. Doći će deda Žika. Ilija, kako bi bilo da nas dvojica odemo malo kod mene? Slušaj, pa da odande telefoniram. Baš. To da ne važi. Sigurno, to je najbolje, tako. Hajde.
pa ćemo da telefoniramo i da vidimo. Mišo, prvo doručkuj, onda uradi zadatke. Navila sam ti sat kad treba da pođeš u školu. Mama. I kažeš, nećeš više da se vratiš kući. Dobro. A kod deda Žike? Neću nikod koga. Oni će opet da me vrate kući. Kako ti misli da živiš sam? Nađi mi neki posao. No. Lako ćemo za posao, samo. Ja mislim da ti još jednom razmisliš o tome. No što su krupne odluke. A i tata i mama će da se sekiraju. Oni mene ne vole. Stalno se svađaju. Svako se svađa. A otko znaš da te ne vole? Sve sam čuo, sve. A šta ćemo sa školom? Neću ni u školu. Hoću da mi nađeš posao. Dobro. Važi da se dogovorimo. Dobro, ti onda ostani ovde. Čekaj me. Dobro. A ja lepo idem da ti nađem sada nekakav posao. Tako. Eto, tu imaš nešto da čelabrcneš. Tu su i ovi lepi kućići, pa se sa njima igraj. Hajde, ode. Iz ove kuće. Šta je bilo? Šta se dogodilo, ej? Ma smiri se. Sigurno je on u školi. Idem ja po njega. Miša možda kod vas? Miša? Nije. Zar nije u školi? A gde je tata? Otišao je negde sa Žikom. Pa ti plačeš? Nešto nije u redu? Pa ne znamo gde je Miša. Dobro, mama, znam i sama to. Javit ću ti se kasnije. Nije bio ni u školi. Bobo, pa gde nam je dete? Izvolite, čeka mi. Dobar dan. Dobar dan. Sve je u redu. Pa Miša je ko čika Miget. Da. I on ne zna da sam ja sada ovde. Aha, pa izvolite, sedite. Hvala. Hvala. Jeste za jednu rakiju? Pa, može, ali samo jednu. Može jednu. Sipaj ti, molim te, ja ne mogu. Hoće. Pa dobro, kažite, kako on to kod vas? Pa vidite, sa decom treba pažljivo. To su velike ličnosti. Na decu ne smemo nikada zaboraviti, ma koliki da su naši problemi. Da.
Znači, sve smo se lepo dogovorili. Samo najlepše vas molim da to ispadne nekako kao slučajno. Da ne ispadne da sam ja izdajica. Ništa ne brinite. Doviđenja. Doviđenja, hvala vam puno. I vama mnogo. Hvala. Hvala, čeka Minje. I vas dvoje u buduće. Doviđenja. Doviđenja. Smiri se. Sad je sve u redu. Misliš da je sve u redu? Zaboravili smo na dete, Bobo. Počeli smo da se bavimo glupostima. Sad kad smo toliko toga postigli, ponašamo se kao stranci. Mene to strašno boli. Ti znaš koliko ja tebe volim? Ja tebe, Marija. A Violeta? Ma zaboravi, to je bilo glupo. Zaboravit ćemo sve što je bilo ružno. Jel da? Lepo, Boga mi. Vi se tu smačete, a gde Miša? Pa dobro, na šta mi vama ličimo? Smirite se, sve će vam biti jasno. Sedite, ja se dogovorim. Izvolite. Jesi li mi našao posao? Slaba vajda. Ova stabilizacija teško za posao. Nego imam jedno drugo rešenje. Hoćeš li ti da budeš moj ortak? Kako da budem tvoj ortak? Pa da ovako ortački prodajemo lozove, oko ja i ti. A, pola, pola, važi. Važi. Onda, evo dogovor je pao, daj ruku. Hvala lepo, gospodo. Laku noć, laku noć. Hajdemo. Jesi li video kako se to radi? Jes. E, dobro. Sada ćeš ti u onu kafanu, a ja ću da odem preko puta. Mi smemo jedan drugom da budemo konkurencija, tako? Okej. Okay. Tako. I pazi dobro da računaš. Manjka ne sme da bude. U redu, ortak. Ajde sad, neka je sa srećom. Sutra je izvlačenje. Ko reskira, taj dobija. Novo kolo, nova sreća. Danas manja, sutra veća. Mami, dajte je kolo. Izvoli, komšija. Daj svima po jedan loz. Ljubite veta. Prvo daj pare. Evo. Nemam sitno da ti vratim kusir. Jeli, a što si se ti obrazio od kad si se zaposlio, ha? Pa nećeš sa nama ni da se pozdraviš. Hajde ti i ja da popijemo jedno pivce za živce. Pa jel može, vas? Ali samo po jedno. Paš. Živeo. Živeo. Mišo, sine, zašto si ti ljut na mamu? I na tatu. Pa dobro, što si ti ljut na vas? Nećemo tome u kafanu. Hajde da ti i ja malo prošetamo i porazgovaramo. Hm? A tata? I tata. Pa kako ću da pravdam pazar čika Migetu? Ja sam njegov ortak. Ništa se ti ne brini, ja ću to s Migetom da uredim. Hajde. He's right.
se, molim lepo, sutra je izvlačenje. Sada je poslednja šansa. Novo kolo, nova sreća. Bravo, Vidje. Dobro, ti ovo je izvela mera. Vidje, sedi da popijemo porezu. Može, samo jedna. Ko bi rekao da si ti završio pedagogiju? Kako je bio simpatičan sa ovim lozovima. Neće čovek da razgovara u kafani. E, blago meni. Ne voli kafanu kao i njegov deda Žik. E, a sad još da obavimo svadbu. E, kakvu svadbu? Pa Miša je još mali za ženitbu. Pa vašu svadbu. Vi sve dogovorili. Žika se udati za mene, samo ne u ovaj nedelja. Ide u lov po zadivljalo meso. Kakav lov? U lov kao i svaki drugi. I ja idem s njim. Ah, ja spremiti divljačka svadba. E, pa neka je sa srećom. Išim povratak kući. Tako je, Milje. Ko mi je do ženitbe, nek se udaje odmah. Živeli! Mišo, sine, pa kako si ovo mogao da nam napišeš? Kaži, mami. Jeli, ti stvarno misliš da ja ne volim tvog tatu? I da ja ne volim mamu. Pa evo, vidi. Ajde još jedan put. E, ajde još jedan put. Jel, još jedan put. Evo, u redu. Jeli, a odakle ti je ovo da mi tebe ne volimo? A zašto si me tukla kad se razbila ona kristalna činija? Pa ne znam šta mi je bilo. Pogrešila sam, Miša. Shvatate da ja ne mogu da živim ovde. Ja slobodno ne mogu ni da prođem kroz ovu sobu. Vi da mene volite, vi ne bi sve ovo natrpali. Pa dobro, kaži šta ti najviše smeta. Evo ova kineska skupocena. Uvek se plašim kad pored nje prođem. Sine, je li to ova plava, a? Tako je, bravo, tata. Je li ti i ovo smeta? Ti, venecijaner. Šta ćemo s njim, hm? Da, ali idemo dalje. Jupi! Jel jupi? Evo ga, izvolite. Hvala. Zaboga, šta to radite? Bacamo sve ono što nas razdvaja. Pa ja sam za to dao pare. E pa kad si samo ti dao pare za to, onda... O ljudi moj, ako ste vi normalni, pa ja... Jupi! Mili Bože, daj mi snage i... Propali smo ako ono otpeva sad svoj repertoar. Ostaćemo do sutra. Ja operu organski ne podnosim. Vrati stare dane drage. Zadavit ću jednog dana. Varuk, jer doktor, varuk. 30 godina slušam jedne te iste pesme. Vrati stare dane, drage. Viher, doktor, pravi luci. Vrati stare dane, drage. Muža mog mi natrag daj. Mog muža daj. Bravo! Šipeli! Kako vi divno pevati, ja! Oh, draga moja, da ste vi mene nekad čuli. Pevala sam sve glavne partije u operi. Tati će biti mnogo žao što nije bio sa nama. A otkad to Milan ide u lov? Ma nije on lov nikad ni video. Nego ga je prijatelj Žika odveo. A, Žika je dobar lovac. Mm-hmm. Samo ne znam šta će da ulovi u mraku. Pre je rekao da u lov treba ići noću. Kad divljač spava. A najče se da misli da smo mi u lovu. Pa jeste. I šta je tu divljač?
divlje plovke, jarebice, prepelice i ostale jarebice. Hoćete mi, molim vas, ovo svezati? Moj drugar je stručnjak za odvezivanje, dozvolite, ja ću. Hoćete i meni, molim vas? O, hoću, hoću je rebice moja. Daj i meni malo. Idi, begaj. Hvala. Dobro, bre, cure, kakva je ovo žurka? Čuje se galama čak u publici. Je spremno sve? Je spremno. Mali, daj proveri drugu. Ako vas ovde vidi reditelj, bit će gužve. Pa, gde da se sakrijemo, prijatelji? Ma ništa se ne brini. Već sam ja smislio što si. Devojke, pazite, počinjemo sa defileom. Kao što smo se dogovorili, jedna po jedna. Znate, reda se kreni. Sad, ajde, spej se, zvuci usta. Ajde, spej se, lepo, lepo. Mišo, gasi televizor da nam ne smeta. Zašto? Baš hoću da vidim modnu reviju. Da vidimo kakve nam novitete nude. Naročito za nas punačke. Da ne kažem debele. Požurite, počeo je drugi izlaz. Šta radite vas dve ovde? Doterujemo se. Ma kakvo doterivanje? Da li ste normalne? Dajte brišite na scenu. Dobro, šta se ovo događa? Ko je ovo ovde sad? Znate, to je moj prijatelj Milan. Ma kakav Milan Kostević, šta radite uopšte ovde? Pa, znate, mi smo pošli u lov. U lov ovakve? Da li ste normalne, zovite tu Milenu vamo, inače ću vam glavu očati. Milane, dođi, dođi. Pa znaš li ti da ovo prenosi televizija? Šta znaš? Pojma nemaš, piša! Ne brini, Burazeru, to ću ja da sredim, vidjet ćeš. Sredili ste vi to već do daske. Kakav aplauz, a? Živjeli. Dragi gledalci, dragi posetioci, upravo ste videli najnovije modele iz Titeksove letnje modne kolekcije, a i naše komičare, inače neotkrivene talente, pred kojima je lepa budućnost. Malo šale, nije na odmah, ali ne. Dvojica, što čekate, brate? Čujete, publika vas traži. Ajde, izlazite, prosim. Ako ne dolazi u obzir, molim, pa ja sam lektor. Ne, molim, razumijem. Dačić smo, ma vas dve ste, cakene, nisam video lepšu šovu. Ma molim vas, nemojte, pa kako? Mure, brišite na pozornicu, dok vam nisam glave odšafio. Jete, što se vi derete na mene? Dede. U lovu. Iju. Svašta. Najbitnije, sitnije, ile sitnije, pokaži nam najbitnije. Ah, šika, šika. Pokaži nam najbitnije, sitnije, ile sitnije, pokaži nam najbitnije. Ja 3 godine čekala ovaj moment. Sačekat ćemo još malo.
Ma gde je za Boga taj Žika? A otišao kod krojača da podigne odelo. Uvek on nešto iskomplikuje. Odavno je trebao da stigne. Možda čovjek ima tremu. Ne ženi se svaki dan. Naplatio. Ne. O, Rudu, ja plaćam. Nikako. Danas ja sve častim. Zašto ti opet da častiš? Imam debel razlog. E, a koji ti je to debel razlog? Je brevljiv koji mi je to debel razlog. Aj, živi. Si vidio, a? Živi. Ljudi, nema ga nigde. Jesi bio kod krojača? Jes. I šta kaže? Tamo uopšte nije bio. Kako nije bio? Ha, lepo nije. Šika, Šika. Daj mi 2 dinara, idem ja da ga zovem. Sam Žikom. Molim. Zovu vas na telefon. Danas ne radim. Ali molim vas, kažu da je hitno. Kad je nešto hitno, mora da je bitno. Alo? Alo, ovde je lično Žike Pavlić. O, to si ti, prijatelju. Ajde, dolazi ovo brzo u Zlatno Burence. Ja danas častim. Ha? Crkva? Idi, vega, ja u Boga ne verujem. Venčanje. Ej, Mige. Setio sam se zašto častim. Što? Ja se danas ženim. Fuk. Slušaj, prijatelju. Ja danas nikako ne mogu da dođem. Kako nije lepo? Tako nije lepo, venčaj se ti s njom. Ti si me vamo ponovo i doveo. Ali, Živorade, ti moraš da dođeš, makar zbog mene. Pa da se ne brukamo, bre. Ama, došao li ja, prijatelju, zbog tebe. Ali da hoću ne mogu. Slomio sam nogu. I levu i desnu. Evo, držim ih u ruci. Živeli. Ja to više ne trpeti. Ja pristala da promeni vera, da venčati sebe u ortodoksni crkva. Oh my God. Ja idi mi sad pravo u Frankfurt i nema više dođi mi. Nema.